Pa pre svega da sam došao da se vidim sa kompanijama, dakle prvo našim kompanijama, srpskim kompanijama koje su investirale ovde u Sloveniju, poput Comtrade-a, MK grupe, Fruktala, Nektar i tako dalje, da razgovaramo o onome što njima može da bude još zanimljivije u saradnji sa između dve komore, komore Slovenije i komore Srbije, da vidim kako im je poslovanje trenutno i gde je ono gde možemo da im pomognemo. Sa druge strane, naravno, razgovarao sam sa kompanijama, slovenačkim centralama, kompanije koje imaju svoje investicije, kao što znate, Slovenija je jedan od većih investitora u Srbiji, koji imaju svoje fabrike i svoje pogone u Srbiji, o problemima sa kojima se tamo suočavaju i da zajedno dođemo do određenih rješenja o vrlo konkretnim stvarima, od ekoloških taksa u određenim opštinama do IT programa i saradnje Slovenije i Srbije, pogotovo kada su u pitanju neke uvođenje nekih novih digitalnih servisa za privredu, dakle kako sa kompanijom Comtrade koja je ovde itekako aktivna, ali i sa komorom Slovenije koja već ima jako dobro izgrađene digitalne servise. Dakle, onako širok spektar tema. Mislim da je važno da smo stalno u kontaktu i da stalno komuniciramo, da su, dakle, opet govorimo o toga da li je problem uvoz ili uvoz opasnog ili izvoz opasnog otpada iz Srbije, u kome ima interesa slovenačke kompanije, da li je u pitanju, da su u pitanju regulative o naknadi za vodu iz prošlog perioda koje ima interesa da reša taj problem kompanija koje Srbija posluje ovde. Dakle, to je ono na čemu moramo zajedno da radimo obe komore i zajedno da rešavamo, jer jednostavno tako možemo da dođemo do rezultata i dolazimo do rezultata. Ono što je takođe važno jeste da moj dolazak je samo, dakle, jedan mali deo naše ukupne saradnje i kontakata koje ostvarujemo iz meseca u mesec. Već krajem avgusta će dosta srpskih firmi učestvovati na sajmu poljoprivrede u jednom u Sloveniji, već u Celju u septembru skoro 50 firmi, ja mislim da će biti iz Srbije na sajmu trgovine. Dakle, isto tako planiramo novi biznis forum koji obično usklađujemo sa mešovitom vladinom sednicom, dakle, koju održavaju dve vlade. Nadamo se će biti u oktobru, tako je neki plan, vidjet ćemo kada će biti organizovano. Do sada smo uspevali svake godine, dakle, jednom u Beogradu, jednom u Ljubljani. Između svakih tih biznis foruma mi izmerimo šta smo uradili i izmerimo koliko su kompanije iz Slovenije prisutnije u Srbiji, koliko bolje posluju, koliko manje problema imaju i obrnuto. Dakle, to je ono na čemu mi radimo i zbog čega sam ja danas ovde.